Tekst je stajao dugo, ali i da nije stajao dugo, da je došao u moje ruke tada kad je napisan, isto bi ga adaptirao i prilagodio tadašnjem trenutku, recimo, a ništa se nije promijenilo za ovih 10 godina, recimo, kada je taj tekst nastao, pa do sada. Znači, moja ideja bila da tekst stavim u sadašnje vreme. Mi smo radili dosta predstava na pirotskom dijalektu koje su sve bile nešto ranije, nešto, ne znam, da li seoska neka priča, da li neka stara gradska priča i tako dalje. Moj cilj i ideja je bila da tekst prilagodim današnjem trenutku i da bude svakidašnji, da svi mogu da se prepoznaju ovde, da prepoznaju svoje komšije, svoje prijatelje, nekog iz svog okruženja, svoju rodbinu i tako sam radeći na tekstu došao do ovog konačnog teksta i on je ugledao svetlost dana i predstava je ugledala svetlost dana, što bi se reklo, i mislim da je na opšte zadovoljstvo publike sve to dobro prošlo. Mi se odlično osjećamo na sceni, lepo smo se zabavljali i smejali dok smo radili na pripremi ovog komada. Znači, kolege su bile sve oduševljene, svi su zdušno radili i atmosfera je bila izuzetna na probama. Zato je i došlo do ovakvog rezultata na kraju da predstava ovako komunicira sa publikom. Mi smo ovde se bavili time da napravimo jednu predstavu koju će svako da razume. I u Pirotu, van Pirota, gde god da odemo. Mi smo igrali predstave i ranije van Pirota i one su se svuda su se lepo primale i ljudi su se smejali tom pirotskom humoru. Najpre, i on je prepoznatljiv ne samo za Pirot, nego za čitavu Srbiju, tako da su to situacije koje se mogu da se dese i da budu smešne. Tako da, ja sam radeći na ovom tekstu ubacivao neke stvari koje sam ja doživio ne u Pirotu, na nekom drugom mestu. Te narikače, to je bilo nekad ranije, ja sam ih napravio na jedan savremen način da budu kao profi narikače i tako dalje, ali mislim da će predstava moći da se igra i van Pirota i da će biti rado gledana u celoj Srbiji.